Opa, jo, hej! Pa stani čoveče! Pa oće, mani me da idem. Pa di ideš? Idem radnje da tražim. Radnje! Pa kako te radnje napala? A kada smo mi radili? Jel ti znaš da je to laž? Ja znam, ali ja sam imao veliku nadu da ti ne znaš. Pa znaš ti da laža para laži ne može slagati. More mani za tvoj bogača. Ajde sa mnom da pravimo jedan dobar biznes. Ja sam ti izmudrio jedan dobar plan. Sad idemo kod Kapice u restoran, tamo se Keri Kovačević, a izvadio 500 iz banke. A ti dobro znaš da on stoji na teške 1000, pa ćemo frajera nekako firovati. Kada je tako, hajdemo, pa da svršimo nešto. A čuješ li ti kako se lijepo čuju tambure? Taj se, brate, baš keri da nije šala. Zdravo, dobro kad ste došli, sad bar imam s kime da se kerim. Kada je tako, sad ćemo da posedamo. Ja se preporučujem, ja sam Paja Laža. A moje je ime Pajuš Paralaža. Milo mi je, a moje ime je Pavle Kovačević. Naša su imena smiješna, a tvoje još smeće. Zašto ti je tako gadno ime? Zašto? Kada sam se ja rodio, a moj otac je bio pijan, te sam tako uveden u protokol i tako to mora ostati. Kada je tako, svaki čašu da ispije, a koji se pića kane, bolje nek se mane. Kako se kane, piću ja 3 dana i 3 noći. Čuj ili ja gledam da lovim. Brat Kovačeviću, šta je novo? Da čujemo Paja. Moj partner Pajuš hoće da otvori jednu novu fabriku, a treba mu još 2 partnera. Pa ako imaš volju, kao ti i ja, da stupimo sa njime u kompaniju. Svaki trebamo po $5.000 da položimo. Pa ja bi radom dušen stupio kao fabrikant. Samo da čujemo šta ćemo početi. A ja ću vam kazati, ja sam jedan svjetski čovjek koji sam probio kroz ceo svijet, to vam je poznato. Da, čoveče, to zna ceo svijet. Ja sam sad u posljednji put bio u Parizu, samo ti je neka velika bolest. Narod umire da nije za verovanje. A to ti je samo što nemaju čistoga vazduha. A ja sam pronašao da im mogu iz Amerike u Pariz čistoga vazduha liferovati. A kako ćeš toga vraga liferovati kada se ne da vatati? Đavola, ako se ne da vatati, ali se dade pumpati. Zato ne vodite brige, to je moj biznis. Vazduh će se u baksama dobro upumpati i dobro zatvoriti da ne može vazduh napolje izaći. A to će se sve COD poslati i cash money isplati. Brat Pajiše, kada oni svi plaću cash money, onda će s tobom stupiti u kompaniju, a sutra ti donesem $5.000. I ja također. To je samo novaca da ja što prije počnem. Stvar je gotova.
i ti, Dušane, zasviraj nam jednu dobru igru i veselu. Svi kažu da ja ljubim lažu. I ja lažem, posle što ne slažem. Sipaj, nema! Ori, dara! Ala ti se kerim da ne može ni para biti. Sviraj, Duško, ne želi živka.